gospođa Ljilja Jeremić, naš stari i dragi poznanik. Pre 3 godine kada smo se upoznali bila je zima, ali ovoj vrednoj supruzi i majci ništa nije bilo teško. Ni da porani, ni da zavrne rukave, ni da krene pravac štale. Ovoga puta vreme je mnogo lepše, ali se Ljiljin ritual ne menja. Od 5 sati ujutru krećemo, znači sa namirivanjem stoke, čistimo, dajemo koncentrat muža i posle muže muzne krave izgonimo na pašu. Ispašu koristimo, znači od komšija koji su uglavnom po gradovima odselili se, to su napuštene bašte, ograđene nekako. Nije neka zagrada, pa ih ovako vežemo sa ovim štranjkama za nogu da ne bi provalile. Samim tim mi čistimo tu korova i dobro je za mlijeko i dobro je za zdravlje krava. One u paši, znači, dobijaju vitamin preko sunca, preko hrane, preko svega. Očiste se od prašine u štali, od ne moram da ih timarim, ne moraju papci da se sređuju same, to regulišu ovde u paši i na putu do staje, tako da lepo i korisno. A u podne, znači ovaj deo koji mi je na ispaši, moje je samo da im naspem vode, da proverim da li imaju dovoljno, ne hranim ih na podne, ništa, pasu travu do uveče, uveče opet ide jedan obrok koncentrata i ide kabasta hrana. Dok ne krenu mrazevi s jeseni, Ljiljine krave provode dane u prirodi i njih 10 trenutno je u muši. Količina neka se trenutno malo povećala jer je trenutno stanje takvo da su krave na ispaši, pa je litraža malo veća i u fazi su tek osemenjene, isteljene sve, tako da imamo sa trenutno negde oko 160 litara dnevno. A kada zima stegne i životinje se vrate u zatvoren prostor, i naša domaćica provodi više vremena sa svojim ljubimicama. Preko zime, znači, moram s vremena na vreme da ih sa onom češagijom lepo timarim, jer ih ta prašina i štale, znaš, slegle se na njih i onda dolazi to tih ektoparazita koji ih napada i onda su nemirne i pri muži i pri samom mom radu u štali. Više mašu repom, vrte se, češu se, tako da izbjegavam da koristim bilo kakvu hemiju. Onda tom češagijom ih otimarim i tako, budu zadovoljne. Da bi održali ekstra kvalitet mlijeka koji njihovo gazdinstvo već decenijama visoko kotira u krupanjskom kraju, poseban akcenat je na izbalansiranoj ishrani tokom cele godine. U fazi smo, znači, košenja i pripreme sjena. Poslužilo nas ne vreme za ovu prvu travu. Super smo uspeli da je uspremimo, nije kislo, nismo imali problema. Imamo jednu njivu gdje smo posejali tritikal, to smo planirali da radimo senažu. Da malo premostimo taj period, da ne potrošimo puno sena do silaže. Silažu smo potrošili, prošle godine je bila lijepa. Uradili smo negdje oko 65 prikolica, ali svake godine nešto sve više i više povećavamo te stoke. Pa smo opet potrošili rano da ne može da sastavi sa ovom ove godine što ćemo radimo, negde u septembru, obično početkom siliramo. 2 puta za 3 godine posetili smo porodično gazdinstvo Jeremića i oba puta domaćica nas je dočekala i ispratila sa osmehom, jer kaže, kada se podvuče crta, nema razloga da bude drugačije. Iskreno da vam kažem da radim, ne znam u kojoj firmi, ne mogu da ostvarim platu, koliko mesečno zaradim za mleko i koliko dobijem godišnje za sve premije i subvencije od države i sve to. Da je naporno, naporno je svakako, mislim, i oduzima dosta i vremena i rada i truda i volje. Nismo mi baš uvek i raspoloženi ili voljni, ali što se mora, mora se. I tu je osmeh. I tu je osmeh uvek, pa šta ću, eto, nekad priskoči neko u pomoć ako baš ja ne mogu ili imam neke obaveze, ali u principu sam redovna, 365 dana tu sam sa njima. Šta drugo reći nego bravo Ljilja. Thank you.